Dnevni horoskop, 31. dan jula 2024. Ovan, težak dan, bogat i zanimljiv. Mnoge stvari ne idu po planu, zbunjuju vas neočekivani događaji i čudne vesti. U početku ćete biti zbunjeni, a onda će vam intuicija reći kako najbolje da postupite. Imajte na umu da je bolje ništa ne odlagati za kasnije, sa svakim satom sve je više zadataka koje treba rešiti. Stari prijatelji mogu pomoći, ali je bolje da najvažnije stvari uradite sami. Što se više oslanjate na druge, veća je verovatnoća da stvari neće ići po planu. U popodnevnim satima ovaj tren će biti posebno primetan. Posao, uložite svoju energiju u projekte koji vas inspirišu. Nemoguće je raditi bez inspiracije. Ovo će doneti samo umor i napetost. Inspiracija će vam dati snagu, a rezultat vašeg rada će premašiti sva očekivanja. Zdravlje. Odličan dan za dijetu, dan posta i gubitak težine, ovo će doneti više efekta od treninga snage. Zdravlje će vam danas biti odlično, ali vaša pažnja može biti niža nego inače, pa nemojte preterivati sa mentalnim radom i trudite se da ne ubrzate stres, posebno mentalni. Obična voda i voće će vam pomoći da povratite snagu, pokušajte da svoju ishranu obogatite laganom hranom. Ljubav. Zvezde poručuju ovnovima da danas ključne vrednosti u njihovim ljubavnim odnosima ostaju harmonija i ravnoteža. Kada nudite svoja rješenja, vredi razmisliti o ukusima vašeg partnera i načinima da neutrališete moguće nezadovoljstvo. Ne škodi da svoje reči propratite komplimentom, poklonom ili lepim gestom. Bik. Dan je pun iznenađenja, ali ona vas često obraduju nego rastuže ili zbune. Problemi koji su vas mučili u posljednje vrijeme mogu biti uspješno rešeni. Osjećat ćete se mnogo slobodnije i samopouzdanije i shvatit ćete da ste spremni da preuzmete nešto novo. Verovatno su neki prijatni događaji kod kuće i promjene na bolje u odnosima sa voljenima. Neki predstavnici znaka će dobiti lepe vesti u vezi sa nekim njima bliskim. Dan je pogodan za kupovinu, spontane kupovine se često ispostavljaju uspješnim. Primanja gotovine nisu isključena. Posao, ove nedelje ćete se osjećati kao da možete da pomerate planine. Bez obzira na to koliko vam instrukcija da vaš šef, završit ćete ih u rekordnom roku, a to ni na koji način neće uticati na kvalitet. Sredinom nedelje možete imati sukobe sa kolegama, ali ćete uspjeti da pronađete kompromisno rješenje. Zdravlje. Biku danas prete problemi sa krvnim sudovima i srcem, pa regulišite fizičku aktivnost, ne zloupotrebljavajte preteranu fizičku aktivnost, već je dozirajte. Ako se alarmantni simptomi i dalje osjećaju, nemojte odlagati konsultaciju sa kardiologom. Oni koji puše treba da odustanu od duvana ili smanje njegovu konzumaciju, naravno, bolje za uvek. Ako vam je ovo teško, onda bar nedelju dana, dok ne bude bolje. Ljubav. Danas zvezde savjetuju ljubitelje bika da veruju svom instinktu, neće iznevariti tamo gdje žele pozitivnu smirenost, predvidljivost, samopouzdanje i konsolidaciju dostignuća. Ovo je dobar dan za pripremu romantičnog sastanka koji bi trebalo da se održi uveče ili sljedećeg dana. Blizanci. Dan teško da će proći bez poteškoća i nevolja. Ali oni vas neće uplašiti i neće vas naterati da napustite svoje planove, već će vas samo naterati da pokažete malo više domišljatosti i istrajnosti. Nova poznanstva koja će vam se odmah dopasti mogu vam pomoći da rešite poslovne probleme. Oni neće htjeti da stoje po strani ako imate bilo kakvih problema. Verovatni su prijatni događaji u porodici, dobre vesti koje su važne i za vas i za vaše rođake. Druga polovina dana pružit će mnogo prijatnih trenutaka blizancima koji će otići u susret prijateljima. Posao, možda ste se jednim delom malo više umorili. Prija vam malo pasivniji stav, pa samim tim i podrška osoba rođenih u znaku ovna ili strelca koji bi mogli da vam pomognu da celu stvar dovedete do savršenstva. Pomoć koju biste dobili nećete morati da molite jer se uviđa da je taj način najbolji za sve. Zdravlje. Poklonite sebi dan pozitivnih emocija. Ružičasta percepcija stvarnosti povećat će samopoštovanje. Dobro raspoloženje ne samo da će odagnati sumorne misli, već će i vratiti opšte blagostanje tela.
U slobodno vreme vežbajte ples kod kuće ili se prepustite opuštajućoj masaži. Kreativno razvijena priroda blizanaca uporno zahteva načine da ostvare svoj potencijal. Ljubav. Blizanci danas ne bi trebalo da računaju na laku emotivnu pozadinu i nesmetano sprovođenje romantičnih planova. Čak i uz najuspešniji razvoj događaja, dan nosi svoj deo neprijatnosti i obećava manje tehničke i svakodnevne komplikacije. Vaša ili tuđa seksualnost može biti iznenađenje. Rak. Danas teško da ćete moći da se fokusirate na jednu stvar. Najverovatnije ćete morati da se bavite nekoliko stvari odjednom, rešavajući ne samo svoje, već i probleme drugih ljudi. Prva polovina dana bit će posebno stresna jer je u ovom trenutku malo verovatno da će vam neko pomoći. Kasnije će se pojaviti saveznici i odmah ćete se osjećati mirnije i samopouzdanije. U popodnevnim satima verovatno ćete imati priliku da promenite okruženje i na neko vreme se odvojite od briga. Putovanja će dobro proći, posebno ako na njih idete sa nekim vama bliskim. Posao. Rakovi će se ovog dana na sve moguće načine truditi da u očima menadžmenta izgledaju kao primerni zaposleni. Shvatite da vaši napori ponekad izgledaju smešno, zato ne preterujte, već nastavite da radite najbolje što možete. Fokusirajte se prvenstveno na poslovne kontakte, odnosno na njihovo pronalaženje. Sastanci sa partnerima će biti uspešni, a potpisivanje važnih dokumenata bolje je odložiti za kasnije kako biste imali vremena da sve pažljivo odmerite. Učenje novog materijala bit će lako. Danas se ne oslanjajte na emocije i sreću koje su bile korisne u rešavanju globalnih pitanja. Zdravlje. Danas ne treba jesti morsku hranu, posebno sirovu. Dakle, bolje je odložiti odlazak u sushi bar za bar nekoliko dana, ali u međuvremenu obratite pažnju na voće i povrće, one su sada mnogo zdravije za vas. Ljubav. Moguće je da će rakovi provesti dosta vremena u pregovorima sa voljenom osobom o budućnosti. Ovaj dan je povoljan za rešavanje dugotrajnih problema. Ako još niste upoznali svoju srodnu dušu, neki mudri savjeti će vam pomoći da razmislite o mogućnostima. Lav. Ne brini za male stvari. Na početku dana može doći do napetih trenutaka, ponekad ne ide sve po planu i to vas čini nervoznim. Ali uskoro će postati potpuno jasno da se okolnosti razvijaju na najpovoljniji način za vas. Tu će doći pravo vreme za odlučnu akciju. Druga polovina dana je dobro vreme za opuštanje i prijatnu komunikaciju. Izbegavajte stresne situacije, radite stvari koje vam pomažu da se prilagodite pozitivnom raspoloženju. Možete se vratiti starom hobiju, to će vam opet dati pozitivne emocije. Posao. Danas morate da saznate šta tačno vaš šef misli o vama kao vrednom ili ne baš vrednom zaposlenom i osobi. Možda će vam takve informacije pomoći da razumete šta se dešava na vašem radnom mestu i donekle poboljšate situaciju. Zdravlje. Na današnji dan, lavovi ne bi trebalo da zaborave na tako vredne kvalitete kao što su smisao za humor i optimizam, jer će vam pomoći da održite dobro raspoloženje i postanu osnova za vaše odlično blagostanje. Ljubav. Održavanje ujednačenog emocionalnog stanja nekim lavovima neće biti lako jer su njihove misli zaokupljene nedavnim neslaganjem sa njihovom strašću. Usamljeni lavovi treba da pokažu prisebnost i da shvate koliko ste uspjeli da se izborite sa situacijom rivalstve. Devica. Zahvaljujući pravim odlukama donetim na vreme, možete značajno poboljšati svoju finansijsku situaciju. Moguće su zanimljive ponude vezane za posao ili posao. Biće prilike da obnovite poslovne odnose koji su vam nekada bili veoma važni. Moguće je da ćete pronaći novi izvor prihoda. Zahvaljujući znanju i iskustvu, donećete ispravne odluke u nejasnim situacijama, spasavajući i sebe i svoje najmilije od mnogih problema. Mnoge device danas pomiruju svađe, pomažući onima koji se u posljednje vreme ne snalaze da nađu zajednički jezik. Posao. Nemojte se plašiti da promenite pravac, dan je savršen za putovanja i širenje mogućnosti. Neki ljudi će možda ubaciti ključ u vaše planove, ali ne verujte obećanjima, malo je verovatno da će se ona ostvariti. Obratite se zvaničnim vlastima i pokušajte da rešite pravni problem koji vas muči već duže vreme.
Uveče su mogući neočekivani, ali produktivni sastanci. Zdravlje. Ovog dana treba paziti na ishranu. Loš je dan za trening snage. Obratite pažnju na stanje kičme. Ljubav. Događaji ovog dana mogu ljubitelje device dovesti u malodušnost ako su od njih očekivali previše. Treba biti oprezan sa negativnim mislima, možete se programirati. Ovih dana nije preporučljivo objavljivati fotografije, upoznavati se, sklapati sastanke, pokušavati da uspostavite vezu ili saznate istinu. Vaga. Pokušajte da ne rizikujete na početku dana. Ovo definitivno nije najbolje vreme za smele eksperimente i bolje je uzdržati se od nepromišljenih postupaka. Biće mnogo lakše postići uspeh držeći se plana koji ste ranije napravili. Druga polovina dana je, naprotiv, pogodna za improvizaciju i čak i zahteva. Događaji se uopšte ne razvijaju onako kako bi se moglo očekivati, bit će mnogo iznenađenja. Vaša intuicija će vam verovatno reći kako najbolje da postupite, a neko koga poznajete može vam dati odličan savjet. Vjerovatni su mali novčani tokovi. Posao. U poslovnoj saradnji budite oprezni, ne mogu se isključiti avanturističke situacije, uključujući i veliku štetu. Ali vaša intuicija vas danas neće izneveriti. Ako vam ljudi sa kojima imate posla ne ulivaju poverenje, napravite korak unazad. Zdravlje. Uravnotežite svoju energiju. Ljubav. Danas bi Vaga trebalo da zaštiti svoje ljubavne odnose od dosadnih i opasnih tragova prošlosti. Ovaj dan može podmuklo da naglasi i produbi sve pretpostavke za seksualnu, emocionalnu i svakodnevnu nekompatibilnost među ljubavnicima. Ovo nije trenutak kada treba da se mešate u lične stvari svog domaćinstva i porodice. Škorpija. Malo je verovatno da će biti lako postići uspeh u poslu. Niste uvek pažljivi prema detaljima koliko situacija zahteva, možete pogrešiti, nešto zaboraviti ili nešto izgubiti iz vida. Nije preporučljivo da važne odluke donosite sami, posebno ako se tiču više od vas. Biće korisno konsultovati se sa ljudima čije iskustvo verujete. Podrška najmilijih će vam danas biti posebno važna. Nemojte se stideti da im kažete šta vas muči. Biće prilike da dobijete neke vredne informacije iz neočekivanog izvora. Budite pažljivi i pokušajte da slušate sve što drugi govore. Posao. Profesionalne aktivnosti Škorpiona sutra će doći do izražaja. Venera i Merkur će vam pomoći da brzo pronađete zajednički jezik sa ljudima oko vas i čak ih ubedite da ste u pravu. Čuvajte se uticaja Urana jer će verovatno doći do neslaganja u timu u kome radite i provodite većinu svog vremena. Vaša intuicija vas ovog dana ne izneveri. Preduzmite akciju jer samo razmišljanje neće pokrenuti vaš posao. Zdravlje. Aktivni sportovi i pravilno izbalansirana ishrana će pomoći u obnavljanju vaše energetske ravnoteže. Ljubav. Zaljubljene Škorpije treba da cene mir i tišinu jutarnjih sati, zvezde sugerišu da je danas najugodnije vreme za lični sastanak. Nije preporučljivo planirati važan datum za popodne, jer u vrevi ili toku vesti možda neće ostati mesta za romantiku. Strelac. Dobar dan za važne razgovore. Moći ćete da razgovarate sa svojim najmilijima o svemu što vas je u posljednje vreme interesovalo, brinulo i inspirisalo, podelite tajne i planove, razgovarate o idejama koje vas dugo progone. Biće prilike da čujete dobre savete i dobijete podršku. Budite spremni za neočekivano. Nešto verovatno neće ići po planu, a da biste dovršili započeto, morat ćete da budete uporni. Ali verovatno nećete odustati pred teškoćama i zato ćete postići svoj cilj. Posao. Konačno imate malo slobodnog vremena i sigurno ćete odlučiti da ga maksimalno iskoristite. Današnji dan treba da bude posvećen kupovini za sebe i za svoj dom. Inače, bilo bi lepo razmisliti o renoviranju svog stana. Ali pre nego što sve oko sebe dovedete u red, pobrinite se za sebe. Salon lepote je uvek na usluzi. Zdravlje. Danas vam se posebno savjetuje da održavate hidrataciju kože. Bilo bi korisno da sa sobom držite termalnu vodu ili osvežavajući sprej. Ljubav. Verovatno će vas vaša druga osoba prijatno iznenaditi svojom povećanom senzualnošću.
Ako vaša voljena osoba pokušava da vas namami na vođenje ljubavi, podržite partnera. Sudbina će usamljenom strelcu pružiti priliku da upozna osobu koja može da im pruži sreću. Jarac. Prva polovina dana biće dosta teška. Pregovori mogu proći loše, rasprave čak i o najjednostavnijim pitanjima ponekad završe svađom. Važne razgovore bolje je odložiti do popodneva, bit će povoljnije. Što se veče bliži, uticaj pozitivnih vesti postaje primetniji. Neki jarčevi će dobiti lepu vest koju su dugo čekali. Pojavljuju se novi planovi za budućnost. Uskoro ćete početi da ih sprovodite, ali za sada razmislite o svemu do najsitnijih detalja i pripremite se kako treba. Posao. Povoljan dan za odmor, razmišljanje o svojim postupcima ili rutinskom poslu. Lako se nosite sa jednostavnim zadacima ako ne planirate previše stvari pokušavajući da uradite sve odjednom. Uveče ne preuzimajte previše odgovorne zadatke, pokušajte da se opustite i malo opustite. Zdravlje. Ne računajte na pomoć s polja, radnje koje predlažu drugi mogu naštetiti vašem telu. Danas će sve dijete i dani posta doneti uspeh, povratit ćete snagu i nositi se sa svim poteškoćama. Predveče će slatkiši biti od koristi, pa pokušajte da ih ne odbijete, posebno ako su niskokalorični. Ljubav. Ovaj dan će istaći privlačnost i seksualni magnetizam jarčeva, posebno onih rođenih sredinom januara. Sastanak će se odvijati prema njihovim željama i ukusima, čak i ako se ne trude u to. Mnogi jarčevi će se uveriti u privlačnost svog imidža za svog bivšeg partnera. Vodolija. Prva polovina dana je pogodna za bilo kakve sastanke. Uspevate da nađete zajednički jezik sa veoma različitim ljudima, dogovorite saradnju sa onima koji nikog ranije nisu podržavali. Intuicija vam pomaže da brzo steknete pravi utisak o novim poznanstvima i govori vam kako da ne razočarate stara. Poznanici će verovatno označiti početak romantične veze. Druga polovina dana može doneti manje poteškoće i nesporazume, ali ćete ih brzo prevazići. Mogući su neočekivani događaji kojima ćete se veoma obradovati. Posao. Danas u vas može ući duh protivrečnosti. Ne daj mu se. Vi tačno znate šta želite, pa nemojte oklevati kada donosite važnu odluku. Uradite tačno ono što ste nameravali. A vašu čvrstinu će uvek pratiti dobro raspoloženje i sreća. Zdravlje. Ovog dana vaše zdravlje će biti stabilno, a ako ste nedavno dobili neku bolest, posebno prehladu, sada bi najverovatnije trebalo da osjetite značajno poboljšanje. Ljubav. Danas će ljubitelji Vodolija dobiti podršku od zvezda, ali ona neće uvek biti direktno povezana sa ispunjenjem njihovih želja. Možda će ovo biti vest od voljene osobe. Neki Vodolije će dobiti nadu za uspešan razvoj događaja u budućnosti ili utešnu nagradu ako ne budu imali sreće u ljubavi. Ribe. Možda ima više stvari koje treba uraditi i briga nego obično. Malo je verovatno da ćete moći da se koncentrišete na bilo šta, najverovatnije ćete morati da budete stalno ometani, prebacujući se sa jedne stvari na drugu. Biće šanse da uspete tamo gde ste prethodno propali. Verovatno ćete sresti ljude koji vam nedostaju. Postojaće šanse da obnovite veze koje su ranije prekinute nesrećnim spletom okolnosti, da se pomirite sa osobom sa kojom ste bili u svađi. Sada dobro razumete one sa kojima ranije niste našli zajednički jezik. Posao. Završite stvari koje ste započeli što pre, danas ćete naučiti mnogo novih stvari koje će vam biti korisne i važne. Ne žurite sa stvarima, već se ponašajte u skladu sa okolnostima, danas su mogući neočekivani obrati i potpuno nove perspektive. U prvoj polovini dana verovatno će biti zanimljiv događaj koji ste toliko dugo čekali. Zdravlje. Meditacija i opuštanje mogu vam pomoći da postignete harmoniju. Ljubav. Danas su ribe izneverene viškom osjećanja, što ih neprestano gura u ove ili one nesigurne manevre. Mnoge ribe će tokom dana biti podložne izljivima razdražljivosti, ogorčenosti i ljubomore. Možda pokušavaju da utiču na partnera materijalnim argumentima.